Ima opet pomoć. Da, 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 da. Evo, ako dosta pitanja je stiglo, baš i da, interesovanje, da, da, da. Evo je prvo pitanje, ide, da li mislite da je Zorica Marković, da li je njena karijera na izmaku? To je prvo pitanje, da, evo kako znači, vidimo. Znači, znala sam da će početi se popričom, Zorica, Zorica, Zorica. Dobio, u stvari, ja sam van zbog Zorice, to je bolje rečeno, izašla biće, sam. Biće pitanje o tome, ali evo ovo konkretno. Zorice. Pa, ja sam prokomentarisala kad sam izašla vani da prosto ne mogu da verem. Iskreno rečeno, mislim da je Zorica velika institucija i da joj prosto neke stvari ne trebaju, ono što je radila na farmi, konkretno što je meni radila. Tako da postoji velika... A na što misliš konkretno? Na što misliš? Konkretno što me postavila za slugu, što sam, zahvaljujući možda njoj, tamo negde izašla i tako dalje. Mislim da je jako to na podli način urađeno, s obzirom da se mi poznajemo, Boga mi, 20-ta godina, sarađivale zajedno, radile zajedno, tezgarile, čak sam radila u restoranu kod nje i tako dalje. I smatram da, da nije trebala tako, mogla je svakog da žacne na farmi, ali mene stvarno nije trebala. Prosto mi je krivo zbog toga, ali očito da se ljudi menjaju. Znači, a šta misliš, šta je razlog tome? Mislim, ako ni, na koju se nisi zamerila? Pa ne, daleko od toga da sam se zamerila, prosto stvarno ne znam je. Ja sam, pretpostavljam da oni koji prate farmu, pretpostavljam da su videli da sam baš bila šokirana kad sam izabrana za slugu, ali sam znala šta je posrednik. Aha, aha. I prosto ne mogu da verujem da žena koja je bila posrednik kad sam ja izabrana za slugu, znači ona je glavni krivac svemu tome, da na kraju krajeva, nisam htjela da mešam žabe i babe, to smo već pričali, nisam htjela da mešam žabe i babe, pa sam smatrala da žena koja, to jest bolje rečeno osoba koja će fantastično voditi imanje iz razloga što je bila na primjer na farmi, što bukvalno poznaje ta neka pravila i tako dalje, smatram da će fantastično voditi to imanje i to domaćinstvo, čak i pored toga što sam izabrala za gazdu, rekla, jeste, kao u fazonu, Nela je super devojka, fantastična, pozdravi si na Olivera, dobra domaćica, majka i tako dalje, ali me ona mrzi. Šta reći posle toga? Mislim da bi svaki komentar bio suviše, bar od mene. A šta misliš na ovo pitanje, ako nisi nam dala? Rekla si da misliš da institucija, ali... Pa smatram, čim se bavi tim stvarima, prosto smatram da je karijera na izmaku. Nažalost, je tako, godine sustižu i tako dalje, pa prosto mislim da pevač koji je toliko hitova imala iza sebe ne bi trebala tako da radi, a to radi iz razloga da ponovo dostigne možda neku popularnost, što mislim da je jako, jako teško. Tako je, tako je, da bom. Dobro, dobro, idemo dalje, šta nam je stiglo još ovdje, gledamo sada. Nešto nam se... Ima dosta pitanja, baš je ovaj pristup. Ne, baš mi je drago. Tako da, iako si bila 5 dana, farma učinila, koliko 7 dana učinila je svoje. Pa dobro, ja obično kažem 6, ako ne računamo onu izolaciju. Da, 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 ali dovoljno. Da. Evo ako... Jako zapaženo, što sam jako iznenađena. Mm-hmm. Znači, ipak sam ostavila neki utisak. Iako nisam mogla da se eksponiram iz razloga što sam morala da, pošto sam bila sluga, morala sam da budem oko micike, 24 sata da, da, i tako dalje, tako dalje. Dobro, okej. Okay. Evo, jedno interesantno pitanje kaže, da li je istina da ste zabranili vašem bivšem suprugu da dovodi žene? Yes. Evo, to je sad pisalo. Jesam, normalno, ne krijem to. Mm-hmm. Verujem ti, Bore, ne verujem ti. Evo, čitamo. Jesam, zato što smatram da je on napravio neki veliki minus u svom životu. Mm-hmm. Ja smatram da sam bila u svakom pogledu, ne sad da bude nešto narcisoidna i tako dalje, ne daleko od toga, svi mi imamo nekih svojih mana i tako dalje, ali smatram da u vreme kada se to desilo, to nije trebalo sa njegove strane da se desi, malo ispao tu nečovek, a ja... A u kojem smislu si zabranila, sam me to zanima, to mi smeta. Ne dam da dovodi nikog, normalno, može to kapije, ne može, hvatam za gušu, kao što sam hvala, prema tome, znači nema kod mene, ja sam jako iskrena osoba, i obično znam da... A znači, bila je već toga nekog verbalnog? Pa normalno. Samo sam žela da znam ko je u pitanju. To sam napravila neku malu akcijicu. Ja sam oni koji prate moj rad i neke moje intervjue, prosto znaju pa čemu to, se radi. To je da tako nosilo to. Ali bilo je to hvatanje za gušu. Nemoj da slučajno vidim i tako dalje, i tako dalje. Mislim da bi došlo do toga i na farmi, da je došlo do nečeg. Pa ne znam, ja sam prijela na farmu sa nekim ubeđenjem, kao neću da se svađam, neću da se raspaljam, a kažem, to i te kako dobro znam, fantastično dobro znam i nemam dlake na jeziku i tako dalje, ali smatrala da ne bi trebalo sa nekim s kim se družiš 20 godina, to meni nekako ne ide u mozgu, ali okej, ljudi se menjaju, automatski se moram promeniti ja. Prema tome, ako se vratim, bit će to svega izvačak. Dobro, to čekamo. Pogotovo što su mi dve osobe stale na žulj, tako da vidjet ćemo o tom. Dobro, dosta se priča o tome, šta misliš ti, taj baraž će biti uskoro i dosta se priča o tome, dosta njih onako komentariše da bi trebalo da se vratiš.
Pa okej, ja bih želela da se vratim. Prvo, ja bila sam malo tamo negdje iznenađena, mada mnogi kažu da sam prihvatila svi one što piće, izlazak, sve, prihvatila sam, znači, kao najveća dama. To mi je ovako isto jedno veliko, veliko plus. Iskreno rečeno, volela bih da se vratim, iz kog razloga? Da saspem u lice, to su dve osobe koje bih želela da kažem ono što imam stvarno. Ne da budem isto gruba, jer također bi imala neki svoj kulturni stav i tome slično, ali prosto bi rekla, jer ovog puta, to jest ovih 6-7 dana koliko sam bila, nisam imala tu mogućnost, nisam imala prostor i tako dalje, baš iz razloga što sam bila sluga i bila sam jako opterećena poslom oko gazdarica koja je bila micika. Sve dobro znala da je žena bila starija i tako dalje, da se jako puno trebalo raditi oko nje, tako da sam baš bila zauzeta oko nje. Ali ako da, Bog može se vratim, pa pričam, bit će to svašta. Evo pitanje, zašto je toliko dugo trajala diskografska pauza? Diskografska pauza je trajala, vi to sad normalno ne vidite, pored mene je moj sinčić Oliver, sinčić, ja sam mislim neko malo dete, on je 3-4 godine, inače 16 godina ima, a normalno on će uvijek biti moj sinčić. Posvetila sam se njemu, njegovom obrazovanju, školovanju, odrastanju. Smatrala sam da kad je ova profesija u pitanju, da kad god imate neku dobru pesmu, prije to imate šta da pokažete, nikakav problem nije da se čovjek vrati. E sad, jedan najteži period u mom životu je taj koji sam izgubila sestru, rođenu pre 3 godine, i to je nešto što, eto, bukvalno samo to pomenem, ne želim da pričam, to je najteža i najbolnija tačka u mom životu koja mi se desila pre 3 godine. Eto, i tad sam htjela da se vratim, pa se desilo to, nažalost, i eto, to su razlozi zbog kojima sam... Dobro, ali ovo je, mislim, pravi trenutak da se to sve... Pa jeste, eto, kažem, dovoljno mi je bilo 7 dana da se ljudi samo podsete, pritom da mi neka mlađa generacija ono malo zapamti, upamti, pripamti, već i kako, šta ti ja znam. Tako da, eto, skrenula sam pažnju za te ljude koji me prosto ne znaju. Ali doduše, to mi jeste bio cilj. Dobro, idemo dalje. Ima provokativnih pitanja. Slobodno može. Ja sam tu za svaku komunikaciju, svaku vrstu razgovora. Jako sam iskrena, želim da odgovorim sve, tako da nikakav problem. Da. E, kaže ovako. Nekada si nosila epitet najbolje grudi estrade, da li je to slučaj danas? Jeste. Idemo dalje. Šta treba da komentarišem? Jeste. Prosto ljudi, ono, moramo da ti pitamo, znamo da si od uvijek imala super grudi, da li si nešto radila? Ljudi, još uvijek nisam. Nisam radila silikona u guzu, nisam radila u grudi, znači sve je, hvala Bogu, prirodno. Dokad će to biti, ne znam, vidjet ćemo još uvijek. I svi pitaju, svi se pitaju. Još uvijek sam prezadovoljna, da. Da, kažu da odlično izgledaš. Čak vidite, hvala puno, Gorane, ovaj, tebi, normalno, svima onima koji pišu, čak mogu, eto, onih da vide da, jako mi je bitno da, svi smo mi lepi kad se to malo nafrakamo, našminkamo, sredimo, doteramo i tako dalje, ali komentari su kad sam bila na farmi, i šminkerke koje me šminkaju posle za emisije koje su usledile posle farbe su komentari, svi smo nama komentarisali ovdje da imaš fantastično lice, da si mnogo lepa, prirodno, i to je mnogo bolja priča nego da bude obrnuto, kao u fazonu, znaš, super si kad se središ sve to, a kad se poješ prirodno, izvini, ako si ti u fazonu. A dosta njih zanima, dosta njih se pita i za tvoje godina, to nije ovaj, kako dame se ne pita i za godinu. Ja imam 45 godina i niko ne pita. Da, da. Malo ljudi misle da lažem, ali nije, verujte da imam toliko. Dobro, evo pitaju, ko je po tebi najbolji frajer na farmi? Na farmi? Da. I da li ima frajera tamo, po tvojom mišljenju? Dobro, to su sve deca za mene. E sad, pa dobro, Marko dobro izgleda, Edin dobro izgleda. Sladak mi je Boris i moram da kažem da je Boris moj favorit. Dete koje je jako kulturno, obrazovano, elokventno, jako vredno. Ja sam se prosto začudila kako barata sa nekim stvarima, od ničega napravi nešto. Jako mi je iznenadilo to kad, na primjer, kad je trebao da napravi figurice za šah. Kad sam ja videla od čega on to radi, od čega pravi, znači prosto sam se baš onako iznenadila. Pritom, kupio mi je sa dve stvari, a to su sljedeće dve stvari. Kad smo kročili na imanje i kad smo ušli u spavonicu, on je prozborio tipa ono, žene ništa ne spremaju krevete, znači sve muškarci sređuju. To me je prvo kupio, onda me je kupio bez obzira što sam ja komentarisala sa nekim mojim dugogodišnjim prijateljima na farmi koji poznajem sigurno njih desetak, kad je bilo reči šta ćemo i kako ćemo, kome ćemo dati šta, bit će sam rekao, ljudi, nikakav problem nije, dajte meni, ako vam je toliki problem, dajte meni, nikakav problem nije. A Boris je prokomentarisao kad mi je davao štapić, bez obzira na sve to, rekao je, bez obzira na sve, ko ti dao štapić i tako dalje, ja prosto ne želim, jer želim da budem džentlmen, jer si dama u pitanju. Mislim, hvala mu puno, kupimo se te dve stvari i kad bi se vratila, kako god da se postavi prema meni, nikad ne bi promenila stav prema Borisu i definitivno je Boris moj favorit. Da, dobro.
Idemo dalje, kaže jedno pitanje, za koju cifru bi pokazala grudi ili se možda skinula gola? To je jedno od provokativnijih pitanja, evo sad vidim da je stiglo. U ovim godinama sada ne. Bilo je to pre 10 godina i prosto sam znala kad sam ušla u farmu, da će tu sliku tamo negdje izvući iz nekog čoška i staviti je na naslovnu stranu. A znam pozorno da si se borila da se te slike se povuku. Dobro, da ti kažem nešto, i svima vama normalno da kažem da sam imala svi imamo neke te faze u životu, kao ajde slava, ajde nešto ovo, on i tako dalje. Međutim, neka je se ja zbog toga, ali prosto sad imam dete i tako dalje, ali ja kao jedinka prosto ne mogu da se borim protiv toga. To je nešto što naš narod voli i tako dalje. U ovim godinama i sada to ne. Naprimjer, ima jedna slika u Toplesu gdje ima, Boga mi, neki 10 godina, ako ne i više, da je prošlo. I kažem, čim sam ušla na farmu, da me neko pitao, Nela, hoće li staviti, rekla sam, možemo da se pravimo, hoćeš cifru, znači ima da je stavim naslov. Tako je bilo kad sam izašla. Ali dobro, okej. Idemo dalje, šta ćemo? Da, da, da. Ima šta da pokažem gore, ne? Mislim da se slažeš. Slažem se, da. Ali više nećemo. Bilo je dosta, tako. E sad, Evo, pitaju fanovi da li planiraš da se aktiviraš na Facebooku i da... Joj... Ne, oni misle da bi to bilo super. Da. Jo, ja znam da bi to bilo super. Ali čekajte još malo da prođeš neki vremenski period, neka to neko radi umjesto mene, pa javit ću vam kad se budem ja aktivirala po tom pitanju. Da, da, oni smatraju da je to, ne znam, možda način da budete u... Pa jeste, jeste, ne kaže me da nije. Ja mi veruješ, ali ovo čudo uopšte ne volim. Ja ovo čudo ne volim i to je katastrofa. Majke, ne znam, možeš ga nekad zavoliti, vidit ću. Evo, ako kaže, s pitanjem... Neko kaže da si bila sjajna na farmi, žao mi je što si nepravedno napustila takmičenje, želim ti sve najbolje u životu. Da, pozdrav. Obično to komentarišu sada kada me vide na pijaci u prodavnici, pa što tako malo, bila si jako kulturna, imaš što da pokažeš i tako dalje. A dobro, Bože moj, kaže, neko je morao prvi, no doduše, šta da kažem, ovom prilikom pozivam stvarno sve one koji bi želeli ponovo da ne vide, iskreno rečeno, kad bude bio Baraž, glasite ljudi, pa eto, možda vam se ispuni želja, da se vratim ubrzo. Evo, jedan fan se javio, kaže da dosta poznaje tvoju karijeru i pita, konstatuje da si imala dosta transformacija tokom karijere, i sad pitanje je da li bi se možda nekada vratila u plavo, kao što si bila na početku, kad si počinjala da budeš plavuša. I to zna, jo Bože, jeste, bila sam par mjeseci plavuša, jeste, ne znam, ali ja sam žena koja je kao kameleon. Ja sam sad drugačija kad kosu ispeglam, drugačija kad sam frčkala, drugačija kad sam našmika, drugačija kad nisam, drugačija kad stavim kačke, nenormalno se transformišem. Ali dobro, mislim da je to baš dobro za... Da. Idemo dalje. Da li će biti povratka u Grand? Pozdravljate. Pozdravljajte. Pa jeste, ja sam za Grand izdavala 3 CD-a. Za sada se sve nešto vrti oko farme. Ja sam još uvijek na farmi. Moram da ti kažem, ja i svima vama moram da vam kažem da mi je mnogo žao, jer ja sam kukala za te šljive koje sam danas vidjela. Muka mi je bilo što nisam tamo, jer sam toliko volila da kuvam taj džem, ali dobro, ajde, možeš i doći još neka druga tura, pa ću kuvati neku drugu turu. A što se tiče Granda, ne znam, o tome sad ne razmišljam. Važno mi je sad da promovišem ovu novu pesmu Najbolja, koju pretpostavljam da ste svi imali prilike da vidite, čujete. Da sam spot uradila, ekranizovala sam pesmu, tako da... Sam u tom nekom fazonu. Da, da. Evo Milanče te pozdravlja, tvoj fan veliki. Hvala puno, veliki pozdrav, poljubac i sve ostalo. Pitanje, koju ličnost sa naše strade najviše ceniš? Joj, pa ima ih tu dosta... Pa dobro, Cece neprikosnovena, Dragana je također tu, Brenu volim, volim Doricu Brunslik, Snežana Đurišić. Ima tu dosta dobrih pevača, ima i mlađih pevača, Rada Manolović je to fantastična. Ima dosta dobrih pevača, mladih. Evo, neko pitao da se odlučiš između Cece i Karleuša. Koju daješ primat? Evo, viče moj sin Ceca. Sad ću vam ja nešto ovako reći, bit ću iskrena. Ne bi mogla da se odlučim, a sad ću vam reći zašto ne bi mogla da se odlučim. Ja nisam kompetentna da govorim o tome ko kako peva. Ja samo mogu da pozdravim svačiji rad. Zašto? Zato što ne možemo svi biti Jelena Karleuša, ne možemo svi biti Ceca, ne možemo svi biti Nela Bijenić i tako dalje. Ako je neko napunio arenu, da li je on to napunio svojim hitovima, svojim jednim hitom, svojim fantastičnim tekstovima, svojim scenskim nastupom, svojom igrom, svojim basnosnim ciframa koje se uložu u karijeru, u scenske nastupe, u nastupe, u koncerte. Znači, kako god to bilo, poznate su i javne ličnosti. Ja samo mogu da uradim ovako, da skinem kapu.
a nisam kompetentna, kažem, e, Ceca je prva zbog toga što super peva, e, bre, ne zbog toga što je prva probila priču vezano za minjaki i tako dalje. Znači, svako se bori kako zna i ume, znači, i svako ko se izbori, samo mogu da skinem kapu. Tako da, verujte, ne bi mogao da se odlučim. Svaka čast i jednoj i drugoj. Da, evo, pitanje jedno, nije te bilo u Grandove emisiji Grand Narod pita, pa me zanima, eto, šta se tu desilo? Pošto je običaj da svi budu, yes, svi farmeri yes, su tu i gosti. Ja sam jako razočarana, s obzirom da sam je izdavala za Grand 3 CD-a. Ono što mi je prošlo kroz glavu, očito se obistinilo. Ne mogu da garantujem 100%. Šta da ti kažem, Gorane, i svima vama, prosto imam utisak da je Brena bila ta koja možda nije žela da me vidi u emisiji iz razloga što bi možda ne znam, svojim izgledom i svom tom pričom vezano oko mene, nastupom na farmi, učešćem na farmi, bila usresređena priča na mene, a ne na nju. To je neko moje mišljenje, a i čula sam neke priče posle toga, kažem, opet ne mogu da garantujem, ali verujte mi, ljudi, sve i svašta se radi. Da. Tako da nisam ni malo iznenađena. Mislim, rekla sam, ljudi se menjaju, loši su po sebi, ne po meni, tako da ja... I nije usledio poziv ni nakon toga? Ne, nažalost ne. Dobro, idemo dalje. Dosta tu ima pitanja, da ćemo da vidimo. Čitamo. Pozdrav za Nelu Kraljicu, je li slobodna Nela? Nisam. Evo, neko pita. Iz Želju iz Republike Srpske, veliki pozdrav, šalje i pita da li si slobodna. Nisam. Kako je Nelino kakav je emotivan stav? Pa srećna sam, zaljubljena sam, u vezi sam 8 godina i tako dalje. Što znači da je bilo isključeno da se bilo šta desi na farmi tog tipa? Ne, i da se desilo što me obično znaju da me malo onako pesno i žasno, pošto ja kažem, Ezan je moj tip. Aha. To je moj tip. Da. Oni kažu, i da je zaluđa. Ne, ali dopala si se, stekli smo utisak da si se dopala Ivanu. Jeste, Ivan je mnogo sladan dečko, prema meni se pokazao stvarno fantastično, na primjer i Čupa isto. Čupa je čak i nešto hteo mnogo više od nekog druženja, prijateljstva, ali ja sam rekla, ok, stop, tako da vam prešao na jecu. A sa Ivanom sam ostala u stvarno ekstra odnosima, prosto mi je dečko rekao i na samom izlasku, mnogo mi je žao što ideš, mnogo sam te zavoleo, zagotivio sam te. Mi smo se nešto upoznali kad sam je gledala te neki fudbal, ženski fudbal sa tim VIP ličnostima, pa je oca na svoje vremena igrala sa nama. Margica Ović je vodila tu ekipu ženskog futbala i tako dalje, tu sam upoznala Ivana, ali to je sve nešto bilo u tranzitu, sad smo se malo više, malo bolje upoznali to sve. I baš smo se onako zbližili i združili, ali samo kao drugari. I mnogo mu je bilo žao što sam otišla. Da, to se videlo, da. Idemo dalje. Evo neko ti zamera zašto si zakopčana, zašto si obučena. Kaže, ljudi, hladno, došla zima. Kaže ovako. Evo, to čitamo doslovce. Znam, ja da obučim i haljine koje su normalno, ono, koje malo i otkrivaju. Volim to neku ženstvenost. Nekako smatram da žena kad je u nekoj dugoj haljini koji ima šlic, ima nešto mali, neki izraz u gonjem delu, je mnogo bolja priča nego da se skroz razgoliti. Nekako mi je ženstvenije. Da, evo, pa kažem, to zameraju uglavnom muški deo koji nam to piše. To su zmerili za spot, kaže, Nela, što si se zakopčala? Čekajte, ljudi, mogu da se obučim jednom da zakopčam. Kaže ovako, da. Samo sekund, stiže dosta toga pa ne možemo ni da... Samo malo... Da, zamera i kaže da, zašto nisi ulepšala veče makar muškoj populaciji sa ovaj... I pokazala kao neki svoj atribut. Ja sam tek krenula gostovanje posle duge vremenske pauze po emisijama, bit će ljudi sve svačega. Čekajte! A još ako se vratiš onda će tek biti, da. Evo ovako, kaže se... Pa čekaj, Goran, ako ćemo nešto, ne znam, oni svi koji su pratili farmu, pretpostavljam da znaju kada je bila žurka. Koji je bio najljepši, koji je bio najljepši? A dobro, jasno, da. Mislim, nisam narcis ujedinali ono što jeste i jeste. Da. Neko je postavio pitanje, Seka ili Karleuš? Obe, idemo dalje. Obe su super. Dobro, idemo dalje. Sekunda. Neko kaže da čini mu se da imaš nešto protiv Lepe Brene. Ne, tamo posle, ja Brenu mnogo volim. Znači, ja sam osoba koja ne meša žabe i babe, ali ću biti iskren i reći ću ono što mislim. Tamo posle Brenu obožavam. I rekla sam malo pre, čak sam i nju uvrstila u onu pevuru pevača, i to ono uzor i tako dalje, nedaleko od toga. Ali ne volim kad je neko malo nečovek, ne volim, pa neka mi je iz oka ispao. Nemojte mi zameriti, jer prosto sam stvarno ono iskrena, a u svakom slučaju mislim da istinu treba istaći kakva god da je bila i treba prihvatiti kakva god da je bila. I nemojte mi zameriti za nešto što sam možda preiskrena za neke stvari. Brena institucija i to stoji. Ovolika tačka. Kažem ovako.
Neko navodi stihove tvojih pesama, evo sad sam baš pročitao. Koja Mi smo pesma ti je srećen bila? par i... Joj, to je moja prva, mi smo srećan Da, par, i evo traži... ti srce na dar, Da. evo ti duše. To je moja prva pesma, Jeste, inače moja lična jeste. karta. Jeste, te stihovi naveli su još jednu pesmu, sad ću ti reći, samo sekund. Pa lepo, evo, ja mogu da najavim. Jo, Još te Bože, volim, to traži da jo, ima to je to. grčka, grčka. Joj, Kako da te znam ide? tekst, od kad je to bilo? Eto, to su izrazili želju da Još te čuju. volim ja, za tebe živim ja, da li se pitaš ti, dok drugoj govoriš, i njoj si dao sve, ostaju suze dve. Joj, tekst sam zaboravila. Da. Ima vremena, ima vremena. Ima vremena, da. Ima vremena, sve će da se ovaj... Complete Ring Central Cloud Onda Business ide Phone pitanje, System samo that's easy to sekund. set up. Samo da to pronađemo ovde, jer ovaj... Stiže stalno nešto, Haos, vrti haos se. od Ali ljude prvog uglavnom, zakona, naravno. zanimaju ta dešavanja oko aktuelne farme. To im je onako, ja mislim, Pa, sada hteli da trenutno. priznamo ili ne, Da. ljudi, hteli da priznamo ili ne, čak ima onih kao, fazono kao ne gledamo farmu, a pazi, svi mi pripričavaju, ja ne znam, a sve pripričavaju kosinski svađa, kao Evo ne ga, evo ga gledamo, nešto kažem. interesantno. Kaže, da li bi ponovo ušla na farmu? Da. Nelu sam upoznala na urološkoj klinici, najdivnija i najhumanija, najprizemnija i najbolja na svetu, sve naj, piše me jer postoji dovoljno lepih reči da se opiše Nela. Hvala puno, baš bi volila sad da znam, ako, ali ima tu ime, nema Pa nije nekako. stavila ime, evo zamolit Baš mi ćemo je žao što ne mogu da da se se setim predstavi. ko je to, svakako hvala na ovako lepim rečima i veliki, veliki pozdrav. Da. A, pitanje je bilo ili... Pitanje je da li bi se ponovo Da, vratila u reality. da nekog samo tamo malo ovako izbiflam. Polako, bit će vremena. Samo sekundu, vidimo da nismo nešto propustili. Samo malo. Dobro, idemo dalje. Dosta se toga smenjuje. Aha, evo neko kaže, a da, ista osoba se javlja, kaže da si najbolje sporedi na svetu, hvala Neli za svu pomoć i svaku lepu reč, najbolja si. Hvala puno, veliki Da, pozdrav a i neko tebe. komentariše i naslov nove pesme, Najbolja. najbolja, i pitaju te da li si, u čemu si zaista najbolja. Evo, to je U stiglo pitanje. svemu. Da. Ne, bilo je priče, bilo je reči šta, kako da se nazove pesma. Zaković kaže, koje li te muke muče? Ja kažem, pero, kakve muke, uopće rekom te pukama, pričaš, ljubim te, daj ovo najbolje da izvučemo. Tako da sam prosto ja dala naziv toj pesmi i Peki kaže, nema, svaka ti čast, znači, lepo razmišljaš, znači, baš si, kaže, pravi saradnik, prosto si, kaže, ono, u priči si, šta, kako, ono, kaže, i odlična ideja. Tako da smo, eto, sasvim slučajno, ono, ali mislim da je efektno na kraju krajeva. Evo, neko traži, kad smo već kod pesme, neko traži da se otpeva Delić najbolje. Dala sam ti snove za okove, davala na dlanu sve što si hteo, a dobila dane za kajanje, kajanje za život ceo. Ovde znam Bravo, tekst. bravo. Ovo Da, ovo je sveže, da. Kaže ovako. Stvarno bi bilo lepo da se aktivira ili da neko drugi vodi njenu fan stranicu na fejsu. Da li neko u njenoj okolini može to da vodi umesto nje, ali da to bude zvanična njena stranica. Jo, pa, Evo, dosta interesovanja vezano znam, za znam, Facebook. znam i znam da vas mučim time i znam ja. Pa vadi, pa dobro, ne znam što Daj da im neko kažem. obećanje, makar u dogledno vreme. Pa, rekla sam da hoću, ali ne znam kad ću, gore Znači, ja obećala sam, nešto mi držite za reč, znači, bit će nešto. Eto, oni bi voljeli da budu, da imaju tu interakciju sa tobom, da saznaju sve što se dešava oko tebe i to je jedini način da to bude onako. Dobro, možda i bude nešto, ajde, možda, Ajde, gledat ću da vidimo. vas ne razočaram, ajde, gledat ću da to bude neko skorije vreme, i ovo što mi stvarate muku. Evo, neko kaže da su, udaj se za mene, nema U komentar, srce piše. moje, duša moja, Da. samo da me zakusiš i ja to gotovo, sad da budem ponovo. Da, idemo dalje. Slatki su. Dobro, kaže ovako. Ja, super, pero, sam se nekako više roditelja, vidi kako da... Srce moje, duša moja, to je moj Eto, drugo svi... ispunili smo, da. Ne, koliko se poznajemo? Jako dugo, da. Baš Na dugo. 15 godina, ako ne Da. više. 15 godina i Da. ne više. Mnogo si slatka, O, hvala. da li se još nekim zanimanjem baviš osim pevanjem? Još uvek ne, ali... Na, kad budem opljačkala neku banku, onda ću da otvorim rata četiri Ne, još uvek ne, I iskreno, kažu da šalimo su, se malo. super pevaš, evo, O, pišu hvala puno, komentari na hvala to. puno. Pa samo se bavim pevanjem. Želja mi je, pošto imam 45 godina, da se bavim još jedno 5 godina pevanjem.
I onda posle 50. odlazimo da biraš te skice i samo da putuješ. Da. I da krstariš gore, ne? Šta ti misliš? Prava stvar. Kao i Sidora Bjelica. Tako je, tako je. Razgovorio je život jedan, treba ga iskoristiti. Jeste, jeste, jeste. I vi takođe. Jeste, idemo dalje. Kako bi rekao Leonardo DiCaprio u Titaniku? Uf, kako mi se da dovoljno. Prvo mi se mnogo dopada taj film. A drugo mi se dopada zbog jedne sjajne rečenice koje je rekao Leonardo DiCaprio. Živite svaki dan kao da vam je poslednji. Prema tome, dragi moji, živite ga stvarno kao da vam je poslednji. Da. Jedan je život. Jeste, tako je. E, sad, mnoge zanima i pisalo se dosta, evo istižu pitanje vezano za to, da si čak bila pred ulazak na farmu kod psihologa vezano za to, da te posavetuje, jer si dosta pedantna, čista i i kako bi podnela te tamo uslove, prljavštinu. Sad ću vam reći, to je meni, sad ću vam nešto ovako reći, to je meni bio takav problem, ljudi, da ja vama ne mogu da pišem. Prvo, iskreno rečeno, ja imam neki svoj stav kad je moja kuća u pitanju, znači, morate se izuti. Nema pušenja. To je opšte poznato, tako, da. Nema pušenja kod mene, ali dobro, niko se nije naljutio. Isto se vidio koleginica koja je bila kod mene nešto kao malo zbog tog pušenja. Što bi rekla Milena Dravić, jedno ste sve malo, gospođa ministarka, ali da pušim, znaš, ono. Ove, šta sam htjela da kažem, ima možda još jedna stvar koju zabranjuje muškarcima kad su u toaletu, možda nije za javnost, nema veze, ajde to ćemo da preskočimo. Ali prosto, volim kad je sve na svom mestu, volim kad se vodi računa. Dešavalo mi se kad prodajem stan da me ljudi pitaju, izvinite, gdje vi živite? Rekao, ja živim u mom stanu. Izvinite, gdje vi kuvate? Pa rekao, ja kuvam, brate, u kuhinji, pa neću da kuvam. Znači, stvarno je sve na svome mestu, vodim računa maksimalno, ali zašto? Bilo je reči i na farmi, kad sam bila, ja kažem, ljudi, čekajte, stanite ovako. Da li je problem posvetiti se tom krevetu 2 minuta, 3, ostaviti sve da bude pod konac i jednostavno deluje mnogo lepo kad je sav taj krevet, kad je sav krevet lepo namešten. Da li je problem kad uđemo u toalet, onaj vanjski toalet, da li je problem, znači sada, ako je toalet papir završen, da ja ako sam bila poslednja, uzmem onaj kartončić, ponesem se s ovim debacima, a ne 10 kartona. A mislim da to polazi. 10 kartona gorane tamo stoje. Mislim, ljudi, to su stvari koje ja ne mogu, znači nemojte da ide neko za vama da radi. Ako ste ovu šolju uzeli iz sa ovog stola, vratite je. A kako si ti to podnela, premda ti kući ti je sve pod konac? Kako si podnela da psihički ne poludiš? Kad se lepo izorganizuješ, nikakav problem nije. Jer ja sam ribala vanjski toalet. Ja sam ribala kupatilo. Što bi rekao Vajs, Nela, posle nedelju dana sam prvi put ušao u ono kupatilo, kaže, prosto miriše. Znači, ja kad ga uradim, ja ga uradim za medalju. To je, znači sve u životu što radim, uradim da bude samo sve pod konac. Ali jedan dan si našla si kaos u ženskom toaletu. Pratili smo i znamo. Pa, jesam, zbog toga i ludi. A si saznala ko je napravio haos? Micika. Micika, žena posle i opila, mislim, žena je posle i opila. Ne mogu da shvatim ljude kad posle sebe, pardon, kad završe ono što završe u toaletu i tako dalje, ne okrenu se i prosto pogledaju šta su ostavili za sebe. Ali moguće da ljudi to da nema, zaborav. Gorane, ne znam šta da ti kažem. Malo sam, ogorčena sam ja po tom pitanju, iskreno ti kažem. A što se tiče kupanja, ima ljudi koji se ne kupaju tamo svaki dan, prvo to. Drugo, smatram da je organizacija pola posla. Ja sam se brate kupala svaki dan i kad sam otišla u izolaciju, kupala sam se 2 puta. Mm-hmm. Imala sam vremena da skupam 3 jaja, prema što sam otišla u izolaciju. A kako ti je palo to, evo, zanimljivo? Ja kako misliš? Ne, kako si se snašla? Ali slušaj me, ti pričam za jaja! Znači, ja sam 3 jaja sakrila, zato što sam sutra dan htjela da napravim za sve nas palačinke kad bude dostiglo brašno. Jer su ostalo samo 3, ja ih čapim iz one ostave. Da ih sakrijem, da mogu da napravim sa njima palačinke, međutim ja sam to večer bila izbačena, neko šta ću da idemo na jaj, skupila sam meni i Marku, mi smo jedno jaj. Podijelili smo, da. Podijelili smo, naravno. Htio sam da pitaš nešto, pa sam te prekrila, izvini. Nešto sam te, dobro, sad mi je odletela misao. Idemo dalje. Kako sam se snašla? Jeste. Kako ti je palo to, ta izolacija? Prvo sam, na izolatima, sve je bilo super. Prvo sam se naspavala, nema galame, moj krevet savršeno čist, ono pod konac zatinut i tako dalje, bilo je toplo vreme. Što se tiče bureta, tu sam se ja rekao, ja, to mi je nekako bilo nezgodno, međutim da vam kažem, ovoliko je gore. To je kaca, da. Ma jeste, ne dotičeš ti ništa, tu polivaš se normalno. Adaptirala sam se na kece kad sam samo kročala na imanje. Da. I onda sam shvatila da sam stvari osoba koja se jako brzo adaptira. Jako i ulazak ti bio zapažen dosta. Ja jeste kad sam pala. To je bilo najsmešnije. Ali priznat ćeš, pala sam jako elegantno. Onako. Samo sam se spustila na ovih zadnjih. Da, džakčić pored mene. Tako da... Stiglo dosta novih pitanja, idemo dalje. Idemo dalje. Super pevaš, dobro to smo rekli. Hvala. Samo sekund. Pošto ne stižu.
Samo malo. Nemojte mi zameriti što sam došla ovako nenašminkana, sa onim sam joj leram da se sredim. Da. Bukvalno sam ono u haosu. Da, ljudi su navikli da vide, ali zapravo i na farmi ste svi tako. Da, i, da. I ovaj, u tom izdanju, tako da. Idemo dalje. Da li bi glumila u nekoj domaćoj seriji? Jo, sa velikim zadovoljstvom. I da. Znate gde? Selo gori, babu se češa. Ne znam zašto, kad Radoša Majića bi toliko volao da glumila da je on haos. Da. Ima jedno, može ti bude nešto. Ima jedno pitanje koje bi volao da ti pročitaš. Evo, kaži. Sad ćemo reći, samo da... Brezobrazno? Jes. Nema veze, ajdemo. Jeste, ti ćeš pročitati. Evo ga ovde, molim te. Preslatka si, podigni majicu, bar na kratko, pao mi je pritisak. Ej, cvrcan, ipak je, dalje šta je još palo? A pao je pritisak, nema. A samo nema. Pritisak. Pa nemaš, mnogo mi je druga majica, morao bi da ustaje, pa da izlačim se. To ćemo drugi put. Da, evo, da pročitamo do kraja, čisto da da. To je ovde. Pritisak, bled sam, pomagaj srce sesto, pomagaj sesto, slatka. Dušo moja lepa, zar je ne nađe me, ti ja pomažem, ja, znaćeš se već ti nekako, ne sumnjam. Ljubim te ja puno svakako. Idemo dalje. Dok se toga pristiglo, samo da vidimo. Sljedeće pitanje, neko te proziva za neke palačinke, sad ćemo da vidimo šta to kaže. Da li planiraš da objaviš neku kompilaciju svojih najvećih hitova plus nova pesma? To je lepo pitanje i to je lepa priča. Možda u budućnosti, s obzirom da je pesma Žena lavica, Blagoslov imam, Nikad tuđe blago, Sad ne idi, Dan za danom za banjačka neka numera, pesmu koju sam presnimala svoje vremeno, koja je bila veliki hit od grupe Magazin, Ti si želja mog života. Ima ti jako lijepih pesama. Imam to u planu, pa vidjet ću, razmislit ću malo o tome, to nije loša ideja uopšte. Da. Pošto neko i sa dva, tri albuma ima bez stopa, ti koji imaš preko 10 imam. Preko 10, tako da bi sasvim mogla da obraduješ publiku i sa tim. To što da ne. I sa tim. Razmislit ću. Idemo dalje. Samo sekund, pošto pristiže dosta toga. Ljuda, vidiš, zanima i vezano za karijeru dosta toga, ali to dugo nije bilo i to je super. Idemo dalje. Mnogo si slatka, da li se još nekako da smo prošli? Šta misliš o Mići, evo pitanje. Miću poznajem preko 20 godina. Mići je dobar čovjek. Mići ima taktiku, mislim to je svima dobro znano, zato što neće da radi. Ali dobro, bilo nam je to malo u prvih par dana, ono bio daj Miću kao ne radiš, a ono, ne, neću da radi. Ja neću da radim. I mi smo se skontali da on neće da radi, više ga ne diramo. Da. A da li je privatno onako drčan onako? Pa nije u toj meri, pa nije. Pošto deluje kao da mu pali sitnica da. Ali znate šta, svima i vama hoću reći, svi mi, bez obzira priznali ili ne, evo konkretno govorim u svoje ime, ali mislim da i svi farmeri, svi ljudi koji dođu na farme, neke takve reality itd. ipak tamo negdje u malom mozgu pristupaju ljudima sa malom dozom rezerve opreznosti. Ja bar tako. Znači, ja kažem, potpuno sam neka, jer smatram da neke te svađe, ja kažem, nade Bože da mi neko vidi kako se ja svađam. Stvarno, bilo bi mi loše. Pa nisu očekamo da te vrate. Jo, stvarno bi im bilo loše. Ali Gorane, znaš šta smatram? Smatram, mogu da kažem ljudima ono što želim, što mislim da imam svoj stav i tako dalje, ali smatram da sama ta svađa, sam čin te svađe, prosto ostanem za tu, za svoju neku privatnost, za svoju porodicu i nazovi za te neke možda bliže prijatelje. Mislim da tu priču ne bi trebalo da šaljemo takvu poruku u svetu. Ja nisam za tu priču. Da. Mislim, ali ako ne znam, gore ne, ako ćemo nešto, ko ne zna da se svađa? Naravno. Naravno, svi znamo, ljubim ti, ja sam znala da dižem iz toga, gađam, pa katastrofa sam, ne daj Bože. Koga? Ne znam ko mi stane na žud. Ja sam iz te priče. Ništa, evo ljudi slušaju. Ja mislim, govorim u svoje ime, jako sam puno pričala sa Edinom, Edin je divan dečko. Naprimjer, on je meni rekao, dosta je pričao o Survivoru, kako je bilo i šta je bilo tamo. Mislim da smo ja i on ušli sa velikim, velikim pragom tolerancije. Da, to se primeti. Ja jesam nečik, jeste mi puca fitilj, prosto sam se psihički spremila. Ja kad sam otišla u karantin, prvo sam se ubila plakajući zbog njega. Ja kao da idem ne znam nija gde, katastrofa. E međutim, kad sam ja odspavala i kad se čovjek prosto spremi psihički za neke stvari, to bude potpuno druga priča sutradan. Meni je sutradan bila potpuno. Ne ideš tamo, to mora tako, to mora ovako, prilagodi se. Evo, ja sam kročila na imanje, ja sam bila već samo seljanka i zdravo doviđenja. I gotovo, to je bila ta priča.
Dobro, idemo dalje. Stiže dosta toga. Aha. Ovako idemo. Morat će mi kraće da odgovorim, imam koliko pitanja. Pa evo, to ćemo mi ćemo, izabrat ćemo ono najinteresantije zapravo, jer ovaj, dosta se ljudi ponavljaju, tako da ovaj, izabrat ćemo ono što je zanimljivo, samo sekund. Neko komentariše da najbolja pesma ima dobar spot. Evo, samo sekund da to nađemo do kraja. Komentarišu kako je spot jako dobar. Super, i da je šta to da se tako više ne vrti. Okej, okay, pa tek sam krenula polako. Tek sam krenula tu priču svega. Samo. Drago mi je da mi se dopada spot. Ovaj, nešto je... Promocija nedostaje, evo kažu sve da spot, da, spot je spot. Ali promocija spota nedostaje, tako kažu. Okej, okay, pa o tome smo pričali malo pre, Gorane. Da. Da ću gledati da je maksimum isforsiran, pošto eto, smatram da pesma je dobra, da je spot jako, jako dobro urađen, nije vulgaran i tako dalje. A tako što sam snašao sa nama neke njene nastavljanje i granje. Snašao sam se fantastično, nego mi je mnogo žao, verujte mi. Ja sam imala drugu zamisao kad je ta pesma u pitanju i taj spot. Znači, ja i dva igrača, kako se biše zovu, pomozi mi Olivere. Dimitrije i Bojan. Da, napravili smo sjajnu koreografiju, znači ja sam htjela da igram to ludilo i ekstra sam se snašla, ekstra koreografija je bila. I mi kad smo otišli u studio 2 sa 2, ja nisam mogu ruke da pušim. Znači na zastatak prostora. Na zastatak prostora, ja da prosto smo nešto, samo smo nešto malo igrali ovo, ono, to je grozaško i pokrito, evo, ekstra. Evo nešto zanimljivo, kaže, zar nije ove godine jubile 25 godina? Tvoja karijera, neko svaka daži. Čast, kogod daje veliki pozdrav. Ima još jedan ostatak. Jesi me ti pitao, Gorane, koliko sam nestadio, nema imao pojma da vidim. Da. Ali ima ostatak. Recimo, tu je negdje, Hvala puno. Sad ćemo vidimo šta kaže taj neko. Da. Neko ko te očigledno dosta dugo prati. Da, kaže, ovako, zar nije do izlaska prvog albuma, samim tim zar nije vreme za dve, tri nove pesme? Samo sekund. Pa dobro, najbolje mi je još uvijek nova pesma, s obzirom da idete ove godine. Da, godine još uvijek je to nova priča, nova pesma, tako da ću se posvetiti ove godine njoj, a pred kraj nove godine, početkom sljedeće, o tom potom bit će sigurno nekih novih. Samo da nastavimo pesma. To pitanje, to je očigledno neki vatreni fan koji to sve zna. Da, svaka mu čast. Aha, kaže, i jedno 15 najboljih tokom karijere, da se skupe na jedan cijede, to smo već to rekli. Smo već rekli, da. Znači, da, imaš u planu to, da obraduješ. Može, može da se desi. Da obraduješ fanove, pošto vidim da baš dosta to žele. Da. Idemo dalje, samo malo. Naravno, baš mi je drago što stiže jako, jako puno pitanja. Dosta pitanja stiže. Veliki pozdrav za sve vas, naravno, veliki pozdrav. Juče mi je dete puštalo, znači, na tom fan profilu, tako, Gorane. Jeste. Znači, komentari su fantastični. Hvala vam puno. Kažu da skineš šal i da ti ja pomognem. Pa dobro, šal ima da skineš šal, ja ovo što se sad dam. A evo skinu. Šta sam htjela da kažem, osoba sam koja prihvata i lošu i dobru kritiku. Da, mislim, da. Alo ljudi, pa ne mogu se ja dopasti celom svetu. Da. Dobro, tolerantno si dosta, tolerantno nisi sujetna, ja. To je najbitnije. Ne, Bože, sačuvaj. Mm-hmm. A mislim kako da... komentariš Mikija, evo neko kaže. Mikija? Da. Sa farme? Jeste. Pa nisam nešto imala puno prilike da pričam sa njim, s obzirom da je moja priča bila neka druga na farmi, ribanje podova, kreveta, nameštanje i tako dalje, kuvanje kafe. Ostavila si im barem čistu. Da, jeste. A Mik je obično bio tipa štala, ajde u kuhinji, ponekad spremao, tako da se nešto smo se tu, nismo se viđali, nije bilo prosto da se nešto vidimo. Ali ono u principu, Nela, koliko imaš godina, kažemo, wow, fazon. Nela, izvini, mogu da te nešto pitam? Pitaj, Mik, nikakav problem nije. Jesu za tvoje grudi? Jesu, uf, kaže dobro. Znači, on je to odmerio dobro. Da. Evo ovako. Hoćemo, Fela, Nela, tvoju fan stranu. Otvori pre nego što uđeš ponovo na farmu. Neka vodi to neko, imaš fanova koji bi to radili. Evo, ponovo isto sve. Tako da, daj ti zadatak. Idemo dalje. Šta se desilo s Jelenom Golubović u karantinu? Mnogi su pričali da je gađala čoveka sa Jeste, jo Bože, ali dobro. Ti si bila svedom, šta se desilo? Jeste, nismo znali o kome se radi, ja sam poznala nekih desetak ljudi tu, mojih kolega. Spavamo, odmaramo mi popodne i samo čuješ la, sovke, ovo, nešto kroz prozor. A mi svi onako kroz prozor ovako, kao ko je to, mi se sad pitamo između, oni svi kao nemamo pojma. Čovjek je radio nešto u svojoj kući, hotel gdje je jedna ograda. On je nešto radio, da li brusio neko drvo, već ne znam, neka mašina je radila. I ono, da li si ti normalno, zvaću policiju, ja trebam da se obare, ulazim na farmu, ovo ono, jesi ti normalno, zvaću komunalnu policiju. Ona čovjek kaže, izvinite, a za gdje se vi spremate? Kaže, pa za farmu. E, glasaću za tebe da glasaću za tebe da iziđeš kao prva. Ona čovjek kaže, pa to su se svađali, pa katastrofa. Tako da ona već bila malo nezapažena i u karantinu.
Ali moja lično... Čekaj, je dohvatila čašu i stvarno gađala čoveka. Jeste gađala. Pa dobro, nije direktno njega, ali u dvorište bacila. I čaša se normalno pogodila. Jeste u nekom svom fazonu. Moje neko lično mišljenje, ja sam to njoj rekla na samom početku kad sam ušla na farmu, ja sam rekla ovako, mislim si ti jako pametna devojka i da si jako svesna gde si došla i da fantastično tom pričom barataš. Neosporno, ona mi je tamo negdje draga ljudi. Ona me i nimalo glupa i nimalo prosta, daleko od toga. Ali sam joj samo rekla, Jeco, ljubim te samo kad si pored mene, nemoj samo da vičeš, uši me bola od tebe, da je napred fence, nekada svima nama smetala. Yes, ali to yes. Ok, ali može. Kad se daje intervju i kad može, ona to sve da spusti, tako da u principu može, ima taktiku. Misliš da je ovo njena, jedna velika njena uloga zapravo? Jeste, jeste, ja mogu samo da joj čestite. Kako god bi to neko prihvatio. Ali savršeno... Kaže ovako, neko komentariš, ne smeta mi što ti duga majica, duga emisija. I sad mi je nestalo pitanje. Ok, lepo. Neko, ali uglavnom, ono, zakačili se, sad to navikli u nekom provokativnijem imidžu. A dugo ti nisu vidjeli, dosta se toga promijenilo vremenom. Da. Tako da, te pamte po tome. Ima dobri slike puni na YouTube, mogu da gledaju tako da... Da, iz spotova i svega. Da, tako je, tako je. Aha, kaže, duga emisija. Ajmo sve da se, ajde da se rešimo odeće, neko komentariše. Da, tu su. Ne mogu ljudi da vam nešto kažem, dobro me je gore na ovde katastrofa zima. Dakle, minus 10 stepeni, tako da znam, ne su se pezi. Zbog toga je šal. Moram da, ako se bude vratila na paru, moram da se vratim zdrava. Dobro, idemo dalje. Samo sekund. Koga ti smatraš, ko je po tebi favorit, evo i to ljude znaju. Harvey, vratno sam Boris. Boris, znači. Boris, definitivno. Sjajan dečak u svakom pogledu. Evo, neko pita da li misliš da su neke žene bile ljubomorne na tebe. Sve. Sve. Nemojte mi zamariti sve. Da. Počeo od Zorice, a to sam primetila, znate kad sam to primetila? To sam primetila kad je bila žurka. Znači, ja ću vam reći, prosto su kamere oko vas i tako dalje. Sad vi to ne znate. Obraćam se... Publici, da. Publici, tako je. Jako je puno kamera oko nas i sve su fiksirane, dole su upaljene, crveno stoji. Kad je to fiksirano, ta kamera ne snima. Kad to, kako se kaže, blinka. Blinka, onda znači da ta kamera radi, da je to uključeno. Znači, 80%, ja ne znam ko je pratio žurku, petkom su žurke, znači ja sam, dobro, bila sam u jednoj žurci, ta kamera je bila usredsađena na mene. Tako da su svi posle, samo da skontali što se dešava, da su 80% farmere došlo i stalo iza mene. Uh-huh. Jer su znali da ta kamera... E sad, što je mene kamera snimala? Prosudite sami. Idemo dalje. Da. A zanima ih i dosta njih zanima, vaj si otvoreno lobirao. Šta misliš o tome? Pošto nisi čula te detalje. Da nešto kažem, ja sam stvarno jako iskrena, ako ne mogu da vam pomognem, neću vam sigurno ni odmoći. Toliko sam se razočarala sa Vajsom da prosto... I koja je istina o pijaci zapravo da si ti... Što se pijace tiče, pa je pretpostavljam da oni koji su pratili prvo. Meni je Proka onako u šali rekao, nismo još ni ušli da pazarima i ništa. On kaže, a smeje se Proka, ja sam normalno smejem, rekao sam mi to zanimljivo i tako dalje. Ja sam došla da napravim da se igram, da se šalim, da se lepo provedem i tako dalje. Meni Proka kaže, a Anela, morat ćeš možda da daš i taj prslučić kao, i smeje se čovjek. A ja kažem, a ja moj prslučić ne dam. I to se završilo na tome. Mi smo pevali, mi smo tamo igrali. U svakom trenutku si mogao da stopiraš snimanje. Taj gospodin Vajs je mogao da kaže, alo, ja neću da skidam drugu majicu. A ne, on je meni time ne trljao nos, lobirao sve ostale, sve loše je rekao meni. Ja kažem, sveće farme, ostalo, da sam to rokuša, pustim vam svake pameti. Van svake pameti. Znači sve ih je lobirao da se meni daju što pići, što su u principu čak i neki koji su me zagrlili za samo kratak vremenski period pokajali što su meni dali štapić. I kad smo se pozdravljali, kad sam ja izašla, prvo su bili šokirani farmeri što sam ja izašla, a drugo, onda su onda bilo reči, izvini, žao mi što sam ti dala štapić, pogrešila sam ili pogrešio sve i tako dalje. Ali iskreno rečeno, kad tad izađe nešto dobro na vidjelo. Da li bi promenila svoj stav prema njima kad bi ušla? Da. To su te dve osobe gdje bi se totalno promenila prema njima. Čak mislim, neću da garantujem, čak mislim da bi prekinula komunikaciju sa njima, ali eto, ništa u životu ne tvrdim 100%, ali 99%. Neko ostalo 1% da možda i ne bi, ali kažem, za sada i u ovom trenutku da.
Da. Eto, to je to. Jer stvarno ne volim folirante, Goran, iskreno. Znači, mi smatram sebe da sam stvarno jako, jako iskrena osoba, reću ti sve što mislim i tako dalje. Kaži mi šta misliš, nije problem. Ne sviđa ti se džemper, ok, u redu idem. Halo, mislim, to je tvoj stav. Naravno, možeš ga reći. Ali nemoj me tako na kvarnjaka, mi za leđa, ovo ono, kaži, brate, sedim pored tebe, kaži mi se u lice. Da bi mi se, Vajs na kraju ustao, pružio ruku, izvinio se. Ali mislim, to je već prošlo. Da, dobro, veci. Ali vam tvrdim, ja, Bože, sa čovjek kakvih labilnih ličnosti ima, da je Vajs ispao, da je Vajs bio jedan od duelista i da je Vajs ispao, on bi završio hitnu pomoć. Da. Mislim da njemu toliko baš znači to što je tamo. Nemam komentar, ljudi. Da. Mislim, malo, svima nama u neku ruku, ajde tamo, ja sam napravila pauzu, pa mi treba to možda da se malo povrati medijski i tako dalje. Ali u toj meri, Gorane, da ti povređuješ druge ljude, ali to je meni van svake pameti. Naravno, to je meni van svake pameti. Eto, to je neki moj stav. Da. Dobro, čini mi se da ga ostali nisu ni slušali nešto mnogo. Pa dobro, osim oni koji su zapravo imali nešto. Bilo je reči, ne lajmo ti štapić, znamo da ću se vratiti. Eto, upravo to. To su bili ti komentari. Da, to je bila greška. Ono što me jako razočarao, to je takođe crni kolega koji je svima mogu dati štapić, meni ne. Ali dobro, izbor je njegov, idemo dalje, to je to. Evo idemo dalje. Dosta toga stiže, baš su ljudi onako. Dobro, u prednosti si jer te dugo nije bilo i ljudima je interesantno, a nisi stigla tamo da sve o tome kažeš. Da, da. Ali dobro, bit će dosta emisija, dosta toga krenulo je sada, tako da ovaj, možete nevo, da očekujete i promociju pesme i svašta nešto od tebe. Da. Ovaj, tako da, idemo dalje. Treba iščitati sve to, ali uglavnom dosta se toga i ponavlja, dosta ljudi onako vole da znaju. Znači, ti ne znaš kad je taj baraš, to se ne zna još uvek, je tako pa ne da apelujemo ja na to da se glasa. Ja mislim da je to negdje tu oko 1. oktobra, možda prva nedelja u oktobru, ali u principu je to ta priča, bit će baraža, pa vidjet ćemo. Pa dobro, apelujem evo na sve one koji gledaju. Da, mogu, u principu, kažem, svi oni koji bi žele da mi vide ponovo, neka glasaju i vidit ćemo na čemu smo. Tako da, eto, ovaj. Nisam, bilo nam je drago da smo to ugostili. Pa, taman sam se raspirala. Ostavit ćemo taman nešto. Taman sam htjela da počnem da se slačem gore i ti sad prekidiš. Ostavit ćemo nešto i za one emisije koje slede i ovaj, dosta toga imaš da kažeš. Tako da, ne znam, možda bi mogli za kraj neki spot da nađemo tvoj ili tako nešto, ne znam da to može. Sad ne, ali ću upustiti snimku. Može. Tako da ovaj, sigurno pretpostavljam biti pošto su dosta njih pravila. Eto, nešto za kraj bi mogli da ovaj, recimo... Ne, ja sam prezda spot, pa ja sam najbolj, ću spot da se pustiti. Spot će da ide, ali nešto za kraj live još. Eno, recimo lavicu koju dosta njih dosta komentarisalo. Dosta njih to traži. Ja sam žena lavica, žena lavljeg srca, ti ga rani, ali još brže kuca. Ja sam žena lavica, jer jesam. Jesi, nema šta. Hvala vam puno, meni je samo bilo veliko zadovoljstvo, ovo je neka bila novina za mene. Hvala onima svima koji su pisali, izvinjamo se onima koji možda nismo mogli stigli da pročitamo sva pitanja, ali ok, Bože zdravlje, svi smo tu, nismo živi i zdravi, bit će još vremena za druženje, za ovakve lepe priče. Da. Tako, šta reći za sam kraj, hvala na pozivu. Hvala. Vas puno volim i ljubim i naravno slušajte Nemo Bijanić.